Čuješ li nas, viteže Lazare, ponose srpski? Odzvanja li ova molitva i gore kao ovde kod nas, kad na nebesa vičemo? Ima li te među mrtvima, Lazare? Ili si taj sve tebe nedostoja napustio i otišao dalje? Možemo li, viteže naš, pričati svojim naslednicima o tebi i tvojemu junaštvu? Ili mi današnji nismo tome dorasli i zaslužili da ispiramo svoja usta tvojim imenom i krvlju tvojom? Da li je, viteže, tebe današnji srpski narod izdao? Da nisi zbog toga proročki pošavši u boj, nataknuo šlem sa rogovima, da tih ne naturaju tvoji današnji potomci i braća srpska? Ima li, viteže, gore nekoga koje, dok je dole bio, zaslužio da se ispne? Ili si samo ti na nebu, sam sa svojim obilićem i Bogom, pa gledate dole na nas, krsteći se i moleći se za naše duše? Da znaš samo, kneže presvetli, da od tebe i tvojeg vremena ništa nismo napredovali, ali smo zato nazadovali. Nazadovali smo tako silovito da uopšte mi ne znamo ima li dalje. Shvataš li, kneže, da mi nismo to za šta si se ti borio? Znaš li da mi nismo na isti narod koji si ti branio i na kraju platio svojom glavom? Da li ti je, presvetli kneže, jasno da mi veće pobede od kosovskog poraza nemamo? I dan danas trpimo taj poraz, i to u novom svetlu i vremenu, ali to vreme ne osvetljava ona svetlost tvoje glave i glave Svetog Save. Tvoj vek, kneže, care naš presvetli, bilo je vreme Srbije i srpstva, a ovo danas, paščad se pomamila pa laju, reže i kolju okolo dižući nogu pored crkava i kuća. Nismo mi ni Jugovići, ni Obilić, ni Musići, ali smo zato Brankovići. Svi smo do jednog Vukovi. Vuci smo sa olinjalim krznom i njuškom lisice, prevejani, pokvareni, samotni, proždrljivi i slepi. Što mi to tebi pričamo, presvetli, kada ti znaš bolje nego što mi mislimo da znamo sami sebe? Hrabrost, presvetli, hrabrost nam najviše nedostaje. Sad nas gaze i manji i veći, i bolji i loši, i luđi i pametniji, braća i dušmani, sile i nesile, časni i nečasni. Svi nas gaze i svađaju. Ne znam da li si se ti za ovo borio, gospodaru. Gde si usnuo, gospodaru, kad te tvoj porod ne može probuditi? Možda nećeš da nam se javiš. A ko te i može kriviti ako je to istina? Ni sami sebi se ne javljamo sjutra kad treba da zahvalimo Gospodu što smo se uopšte i probudili. Razbili smo ogledala da ne gledamo u šta smo se pretvorili.
Sećamo se mi i tebe, Lazare, sećamo se i Ravanice, molimo ti se i vičemo prema nebesima još jače. Stavljamo te na zastave i grbove, idemo ti u Kruševac i gledamo ruševine grada. Sećamo se kosovskih junaka, mirišemo Božure bez mirisa. Mada i puštamo da te drugi ponižavaju i razvlače, kidaju ti krstove sa crkava, preoravaju puteve, pljuju po zemlji, arlauču, love one koji su tu od pre ko zna koliko vekova. I što je najbolnije, kneže, viteže, care presvetli i gospodaru naš zemaljski i nebeski čuvaru, obezglavljeni će uz zemlju tisnuti, ali ne okaljani. Reke i dalje teku, sastajući se i rastajući na istim onim mestima. Vetrovi duvaju po livadama i planinama koji ti pamtiš. Sunce greje ljude koji od tebe potekoše. Đavo ne daje mira ni nama, kao što nije ni onda vama. Crkvi dalje stoje i zvona izbijaju kao i tad. Ratovi se i dalje vode, pa vrište ljudi u nevolji. Iskiče deca u radosti. Svetle i danas glave živih i mrtvih. I dalje srebro i zlato ima cenu, opet se kuje novac. Al nema plemenitosti, hrabrosti, duhovnosti, mudrosti, duha, pameti. A polako nestaje iz Srbije, Lazare. Boga pitaj, Lazare. Pitaj ga i zamoli da rodu tvome oprosti što mu porod tvoj ne oprašta, što te od nas uzeo.